Ja sam sklonila ruku. I on Ma sam... što? Pa eto, iza zancija. Ne, nije iza zancija. Je. Pa nije. Pa ali što da sam ga masirala? Aj, što? Što to tebe remete? Zato što si bezobrazna. Pa nisam, ja nemam ništa s tobom. Jesi. Pa nisam. Ti možeš da radiš šta god. Nemaš ništa sa mnom. Ja sam ti rekla to. Hoće, ja kažem šta je bilo kad si sedela na sofi i ja za stolom. Šta? Šta? Ja moguće si da toliko ne poštuješ te velike stvari? Filipe, ja neću ništa imati s tobom, možeš da imaš s kim god hoćeš šta god hoćeš. Ja čuće, orozuješ da je nemoj me zajebat, pa nisam... Zabole me kurac, ko je, bre, isto je sa Kendijem bilo, bre. Ne po... Aj, molim, taj... Pa samo možda kažeš, aj, pusti me, bre. Daj, vidiš zašto ne želim uopće komunicirati s tom, zato što... Šta? Ti ne razumiješ neke stvari, jednostavno ti ne želiš da razumiješ. Ne razumem. Ajde, šta, druga, ajde, šta? Ne, jednostavno objašnjam ti da je to usluga za uslugu. Orozujić je mene masirao, ja sam njemu masirala ruku, niti mi masirao nogu, niti išta. Bre, stavno malo tu ljubomoru stavi na... Moraš da malo balansiraš to. Ti si meni strala što sam ja pogledao u prolazu Milicu koja je gazila Boru, a njoj je kao sevnula bulja. Ja sam se zabavala. Nisi! Pa rekla sam se sam... Pa nisi, brate! Jesam. Vidiš šta ti radiš? Ja sam ti rekla da se zajebam. Ne, nisi, ne, nisi. Nisam ti rekla da se zajebam. To si rekao posle 10 minuta kao rekla. Rekla sam, eto. Nema govoriti da nisam rekla kad sam rekla. Za pet ili nisam to rekla. Alo, ali ja sam vidio po tvojoj faci da se ti ne zajebavaš. Ja sam se zajebavala. Ne. Rekla sam nakon 10 minuta da sam se zajebavala. Pa da, posle kad si kao isterala do kraja, onda si kao rekla zajebavaš. Rekla sam se pa mogu ja da kažeš da je zajebavao sam. Evo, reći da se zajebavaš. Ja sam se zajebavala. Ina, za svarte razinjamo da podimo ljubav. Tako da sam želim za to pričaju šta pričaju. I da smo najgorina. Znači, to tako gleda. Da. E sad. I gledao da ti je...